Hej mala, evo pesmu te pišem, dotaknu sam do života, ne mogu da dišem. Od onoga dana kada sam te sreo, znao sam da si prava i zato sam te zavoleo. Ali još si mlada i ne razumiješ neke stvari, pokušao sam da ti objasnim o čemu se radi. Nisi me razumjela, ili možda nisi htjela, ali nisi tako smjela. Trebao sam strpljenje da prođe neko vrijeme, ipak me život do sada nije mazio. Nije ni tebe, ali koga jebe, mislio sam zajedno ćemo moći sve lako, ali nije bilo tako. Za kratko vrijeme sam se zaljubio, rekla si mi da si i ti, zavoljali smo se mi. Ali ti i dalje nije bilo jasno zašto samo šuti. Nisi znala da mi tvoja ljepota razumuti. Izgubim se, ne znam šta da kažem, pokušam da nešto slažem, iako nisam znao, srećo srce sam ti dao. Rekla si mi da te ne zovem bebu, nisam znao šta sam trebao, razmišljao sam kako da samo budeš srećan, da naša ljubav bude vječna, imao sam to u planu, ali sve se srušilo u jednom danu. Dosadno mi je s tobom, sve tvoje dopisivanje, tvoje priče, ni na šta ne liče, ništa mi ne kažeš u lice. Bila si u pravu, baš tako je bilo, kao da sam od tebe krio. Si svoje doživljaje, priče, mislio sam bolje biće, da ne znaš ona sve o meni, ipak smo se skoro sreli. Samo mjesec dana, možda si znala, kako sam i šta sam volio, ono to nisi mogla da primijetiš. Moju dobrotu i moj iskren pogled, to mi je stav, želeo sam da te viđam svaki dan. Nisi mi vjerovala da sam se baš zaljubio i da sam poludio za tobom, ali sam se trudio da ti to kažem koliko sam mogao i znao, da sve bi za tebe dao. Druga priča mi je bila najbitnija, mi je škola. Imao još svojih problema, ali drago mi je što sam sreo. Pitao sam se pa zašto sam onda ja tu pomogao bi sve je volim. Ali nisam htio tu da joj kažem, jer moje priče više nisu bile važne. Rekla je ovako neće ići, ne možemo dalje, htjela ti reći da stane, ali nisam mogao, nisam imao snage, mislio sam ima nade, bit će sve u redu. Ali nada pala je u vodu, rekla je ne mogu više, ja hoću da uživam na ti bio. Ili me zaboravi, ili pa ti nije mogla da shvati kako je u mojoj duši da srce mi se snama. Ja sam kriv svijetu zbog moga stana i što se stidim, ali sada vidim koliko sam pogrešio i sada shvatim, ali je kasno, nažalost, sada shvatim, kasno, nažalost. Kasno, nažalost.